dobrodošli u Pakao teretane, ja sam Miloš Stojanović i gledate kanal Gym Hell. Nova epizoda Gym Hell vloga, u današnjoj epizodi pričamo o savjetima za sagorevanje masti. Stiglo je proleće, bliži se leto, mnogi od vas planiraju ili su već počeli u pripremu za plažu, za more, za bazen, nije važno. I u pravom momentu stiže klip o prvim koracima koje trebate da uradite na putu do vaše letnje forme. Zima je prošla, zimski period gojenja je iza nas, ko je koliko mišića napravio, to je to. Sad krećemo u sečenje, u sagorevanje, da taj mišić i pokaže. Jer džabe vam mišić ako je prekriven i zaliven salom. Sad krećemo u 12 nedelja priprema za leto. Prva i najbitnija stvar je da na početku priprema ne napravite ništa drastično u odnosu na prethodni režim ishrane. Znači, vrlo, vrlo mali spontane korekcije. Šta to znači? Znači, prva i najbitnija stvar za prvih par nedelja je samo razgraničiti šta se sme, a šta se ne sme unositi dok ste na pripremi za leto. Znači, nikakve drastične dijete, nikakve lubenica dijete, ništa kiwi dijeta, znači, ništa drastično. Znači, samo se raščlane stvari koje zaista nemaju mesta u ishrani za pripremu za leto. Znači, prva stvar, izbaciti slatkiše, izbaciti junk food. Znači, nema više čipseva, svega što je zapakovano u kesi, nema brze hrane, nema slatkiše. Toga nema. To je prva stvar. Ako ovo smatrate ekstremnim postupkom, definicija nije za vas, slobodno produžite dalje, gledajte neki drugi klip. Ovo nije za vas, definitivno. Ako imate problema sa tim, nikada nećete biti u formi, radite masu ceo život, budete debeli, šta ne vidim. Ok, da se vratim na temu. Znači, najbitnija stvar, ako ste već imali naviku da jedete ovakve stvari za vreme van sezona, odnosno za vreme dok ste radili masu, što i nije preveliki greh, jer ajde, kad već dodajemo mišiće, dodajemo pritom i salo, ako dodamo kilo dva više, nikom neće pasti kod nas glave, nije preveliki problem. Preveliki je problem ako se doda previše. Naredni korak bi bio ubaciti kardio trening u naš sklop trening. I moj omiljeni kardio, je vidjeli ste u nekom od klipova, jutarnji kardio na prazan ston. Svega 30 do 45 minuta brzog hoda, oko 6, 6,5 do 7 km na čas, bez prestanka, na prazan stomak ujutru je za mene najbolji vid kardio. Iz prostog razloga što trošite direktno masti pri tom intenzitetu, ne umarate se previše i ne zamarate svoje mišiće. To su prve dve stvari, znači izbaciti junk food i ubaciti kardio trening po izboru. Za početak, recimo prve dve nedelje, tri puta nedelje, samo tri puta nedelje. Ako odaberete moju metodu, pola sata do 45 minuta brzog hoda na prazan stomak, pre toga ustanete, popijete malo kafe. Uvijem se račite. A tako se pije kako. Zapalite na trening, završite to, onda se vratite, doručkujete, sasvim normalno, kao i kad ste na bookingu. Samo što gledate, ako ste već imali neke namirnice uz doručak koje nisu baš clean, to se eliminiše, sve ostalo isto. Znači, jaja, suvo meso, ovsene pakuljice. Vrlo važna stvar! Da se režim treninga stegovima ne menja. Znači, to se ništa ne menja. Ostaje intenzivan trening, težine, težine, težine. Znači, ništa sad kao, aha, radim definiciju, aha, od 6 do 12 moram da prebacim od 12 na 25, od 25 na 35. Ne! Nastavite u istom ritmu. Program kakav god da vam je, ostaje isti. Bukvalno mentalitet u teretani ostaje potpuno isti. Ulazite u teretanu s ciljem da gradite mišić. Kroz kardio i dobru dijetu vi ćete salo da otopite, a na taj način, kroz takav trening stegovima će mišić da održite. To je najbitnija stvar. Znači, te tri stvari da se ukomponuju i bit će super rezultat. Kada već prođe par nedelja, već onda možemo da krenemo malo komplikovanije postupke vezane za dijetu, odnosno odabrati specifičnu dijetu koju ćete ispratiti narednih 10 nedelja.
Znači već su dve nedelje prošle, već ta restrikcija od junk fooda više nema da ima efekta. Znači prvih dve nedelje vi ćete da primetite neku razliku, ako je razlika premala, onda treba ranije da se pristupi jednom od metoda koje ću sada pomenem, a ako otapate oko pola kila nedeljno, to je odličan tempo, znači kilo do dva za prvih dve nedelje samo tim postupkom ako skinete, to je odlično. Većina vas će i osjetiti baš taj rezultat. E sad, prošlo se par nedelja, sad već krećemo u malo striktniji režim. Ja lično, godinama unazad, primenjujem rotaciju ugljenih hidrata, odnosno carb cycle dijetu. Šta to znači? Znači, glavni makronutrijent kojim manipulišemo u dijetama, bilo za izgradnju mase, bitno za otapanje sala, su ugljeni hidrati. One su naše primarno gorivo. Ako se to gorivo ne potroši, ono se konvertuje u sekundarno gorivo, u sal. Šta je rotacija ugljenih hidrata? Znači, ujedno, ugljeni hidrati na neki način određuju brzinu vašeg metabolizma. U periodu kad jedete normalno ugljeni hidrat, vaš organizam radi ubrzano jer ima dovoljno energije, još se i krećete aktivni ste, vežbate stegovima, radite kardio, sve jedno. Znači, vaš organizam je ubrzan. Onog momenta kad ugljeni hidrata više nema, vaš metabolizam se lagano usporava. Što znači sledeće, da ako odmah i naglo otečete ugljeni hidrat, imat ćete efekat vrlo kratko vreme, drastičan efekat. Znači, skinut ćete veliku kilažu za kratko vreme, veliku. Ali, fora je što kad vam se tad uspori metabolizam, više ne možete da vratite kalorije na ono što ste ranije mogli da unesete, da se ne ugojite. Znači, od tog momenta kada se vama metabolizam uspori, vi ste ograničeni na vrlo malo kalorija za održavanje mase. Ako vratite na ono što ste ranije unosili, vi ćete da se ugujite i vratite sve kilograme koje ste skinuli. To vam je jojo efekat, to ste svi čuli. Zbog toga se radi rotacija ugljenih hidrata. Bitna stvar, da se zna koji dan u nedelji koliko ugljenih hidrata unosimo. Kako se sprovodi rotacija ugljenih hidrata? Imamo tri vrste dana u carb cycle dijeti. High carb, medium i low carb day. Šta to znači? High carb day je dan kada unosimo puno ugljenih hidrata, medium kada unosimo neku srednju količinu i low carb day kada unosimo vrlo malo ugljenih hidrata. Zašto se baš to radi? Zašto se baš tako primenjuje? Iz prostog razloga da baš malo pre što sam spomenuo, da bi sprečili eventualno usporavanje našeg metabolizma. Na ovaj način, kroz rotaciju ugljenih hidrata, metabolizam je uvek je ubrzan, uvek radi kako treba, a pritom sagorevamo masti bez platoa, znači bez prekida. Moj savjet odnosno treće nedelje do narednih 4 ili 5 nedelja, tako otprilike, primenjujete high, minimum, low, high, medium, low, low. Znači, prvi dan high carb day, tu gledajte da vam trening bude jedan od jačih, pa naredni trening medium, pa low, pa onda vratite na high, pa ponovo medium, pa idu dva low dana za redom. Na taj način vi stalno šokirate vaš metabolizam, vaš organizam i on se kroz dane kad imate manje ugljenih hidrata bori za energiju time što prebacuje salo kao primarno gorivo. Na taj način vi konstantno trošite salo za energiju i konstantno obarate kilograme bez da vam se mišić raspada, bez da vam se metabolizam uspori. Vezano za masti, dani kada imamo low carb day, kada nam je low carb day, kada unosimo manje ugljenih hidrata, tada možete da podignete masti za nekih 10 do 15% u odnosu na dane kad je medium i high. Iz prostog razloga što tad masti već prelaze u primarnu ulogu, u primarno gorivo i pored tih masti koje ćete vi da unesete, potrošit ćete njih i plus vaše potkožne masti, odnosno vaše salo. Protein, izvor proteina,
prvih 8 nedelja ostaje potpuno isti. Ujutru jaja, post-workout piletina, do kraja dana može crveno meso, tunjevina, mladi sir, ostaje isti. Znači meso ide svi. Meso ide prvih 2 meseca bez da se bilo šta menja. Tek tamo na kraju možemo da izrotiramo i proteine na neki postni izvor, ali o tom potom treba prvo da prođe 2 meseca, da ćemo o tome da pričamo. Bitna, najbitnija stvar je da se ugljeni hidrati izmanipulišu kako treba, rotirati ih u high, medium i low carb dane i na taj način ste u konstantnom plusu, konstantno obarate salo, verujte meni, godinama unazad primenjujem ovaj režim i svaki put sam imao super, super forme, pogotovo otkako se takmičim. Znači već, ne kažem da su druge metode loše, imate vi više dijeta koje ljudi primenjuju i odgovaraju im savršeno i imaju fenomenalne forme, ali za mene, iz mojih iskustva, carb cycle, rotacija ugljenih hidrata, amen. I još jednom, da rezimiram, prvih par nedelja samo se iz ishrane se izbacuje samo junk food, slatkiši i krećemo sa kardio treningom 3 puta nedelja. Kada te 2 nedelje prođu, prelazimo, ako pratite moj režim, prelazimo na rotaciju ugljenih hidrata, high, medium, low, high, medium, low, low. Kardio trening se od 3 povećava na 5 ili 6 dana nedeljno, to može da bude 3-4 puta na prazan stomak ujutru, 2-3 puta posle treninga s tegovima, isto znači kardio trening slabijeg intenziteta i to furamo svih narednih 6 nedelja. Znači prve 2 samo se ubaci 3 puta nedeljno kardio, izbaci se junk food, još 6 nedelja ide kreće rotacija ugljenih hidrata i pojačava se kardio od 3 na 5 od 6 dana nedelja. Ako radite kardio posle treninga sa tegovima, ne više od 20-25 minuta. Ok ekipo, mislim da je to bilo to. Ako je klip bio zanimljiv i informativan, klik na like, želite da vidite još, klik na subscribe. Ako vam nije preveliki problem, podelite ovaj klip na vašem Facebooku da nas ima što više. Ako imate ideju za neki novi klip, slobodno ostavite mi komentar dole. Potrudite se da što više tema obradim u što kraćem vremenu. Ne mogu da vam obećam, ali ću se zaista potruditi s obzirom da sam u pripremi za takmičenje. Evo već smo na 4 nedelje od sezone. Zaista je teško. Evo danas sam urabio malo vremena da uradim ovaj vlog, ali svakako ću se potruditi da bude još više. Ekipo, hvala puno što ste gledali ovaj klip. Ja vas sada pozdravljam. Vidimo se. Ćao.